Dobro jutro, dobro jutro. Dere, dajte ovo. Evo ima i jogurt. Salama. Mić. Evo je, lavica stiže. Lavica stiže da vidi šta je to tu. Eto, to je to. Ovi su se lavići sakrili. I to izruči se. Već je počelo to malo. Evo vidite. Sad će oni da izađu, da jedu. Vidite, mačići se sakrili, sad će mi da se poučemo da bi oni zašli. Evo, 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 evo. Evo, vidite. Evo, vidite, dole se sakrili jedva. Evo, mi idemo dalje. Veliki pozdrav, Dejan Čupa Art. Vidimo se, čujemo se. Veliki pozdrav, podržite, zapratite, subscribeujte, lajkujte, ostajte zdravo. Zdravo, zdravo.